Bilo je jako grozno, nismo mogli na posao otići. Nima potrebe dole, zašto? Da dira narod. Mi smo ovdje svi složni, nebitno kako je jer ispovijesti. Nebitno. Svi smo složni, nebitno. Srbi, Hrvati, Mađari, Muslimani, svi smo jedno za drugo. Svi smo. I svi smo ogorčeni tom dolasku njegovome. Bar po mom suđenju. Ste prepali ljudi? Jesmo. Jesmo, ja prva jesam. Prva ja jesam. A zašto? Zato što sam katolička ispovijesti. Ja sam iz Hrvatske došla da sad ponovo ovdje doživljavam stresove. Zbog nekoga gluposti, politike. Nas politika ne interesuje, mi želimo da živimo miran život. Miran život da živimo kao braće i sestre. Nebitno, Srbi, Hrvati, Mađari, ko je, šta je, to je za mene svaki čovjek. I moje dijete učim da jedna planeta postoji, jedno sunce, jedan Bog na nebu. Šta on ima traži? Da pravi hajku, huku, on nije ni za šta, on jednostavno, ne znam, neću da kažem tako vulgarno, mislim da on nije ni za šta. Dođe da pravi zbrku među ljudima, da se ljudi svađaju, ne bi se ljudi svađali da nije takvih ljudi. Ja bi pravi tu, bolje biti, lepo smo se smirili koji su kada pametili. Ljudima smo se upoznali. Surađujemo dobro i šta sam te trebao ponovno. Bio jedan put tu, dva puta sam napravio cirkus. Ali ja sam meštanin, da. Dobro. Njegu su dva puta izbacili na... Ušli su neke profiteri koji su nudili za mijenjanje kuća. Svi smo se lijepo smirili i mirno je i sad treba opet pa džumusa ovdje.